Milovan Glišić, redak Zver. Pod Kosmajem u Nemenikućama ima neki Radoš, lovac da ga šale nema u svojoj kapetaniji. Od njega se ne može sakriti ni zečija loga, ni lisičija rupa, ni jazavčeva jazbina, ni tvor, niti ikakav boga zverka, a da je ne nađe i ne ukapi. Jastreba, gavrana, orla tuče u letu. Kad navije pušku, nikad ne promaši. Istina, u tom kraju slabo ima lovaca. Gotovo jedini se Radoš tim poslom i bavi. Nikad ti on ne skida pušku s ramena. A pošao u njivu, a u drva, a u vinograd, a u livadu, svaka će je poneti. Baš na male vračeve poranio Radoš da obiđe njivu, pa onda da provrlja malo po Kosmaju, i onako je svečanik, da ulovi što besposlen. A tu noć bilo je malo i kišice, pa živa zgoda. Njegova Smilja odvraća ga da ne ide. Govori mu da ne valja na male vračeve ići po lovu. Kaziva mu i kako je nekakav ružan san usnila. A ja, ne moš ti njemu ništa. Uzeo on pušku, pa ode naniže u njive. Brzo je Radoš obišao njivu dole u Trnavi. Tu je u ritu pucao na jednog gražnja, ali ga promašio. Bi mu malo krivo. Odavno mu se nije desilo da mu ode metak naprazno. Odatle Radoš zaobiđe ispod Donje Kosmaja. Zađe u šumu, vrlja tamo, vrlja jamo, dok klisi ispred njega zec. Opali on za njim i opet ništa. Bog s nama, šta je ovo danas, reče Radoš glasno. Napuni pušku, pa pođe dalje. Pređe preko Košutice, ali nigde ništa. Nego Košutica je i onako već ogolela, pa se nema gde ni zverka skloniti. Daj da se zađe opet u Kosmaj. Prepreči kod Kastaljana, starog nekog manastira, i zađe u Kosmaj. Traži, vrzaj, ništa. Izbi već gore navrh Malovana do Vilini korita. Tu sede malo, te podmeza i ogleda pušku, pa se onda uputi u veliki Kosmaj, da barem ubije kog orla, ako ništa drugo. I baš tad šestarahu 2-3 iznad velikog Kosmaja. Ele, vrza Radoš od bukve do bukve, od grma do grma, dok ti tek smotri, nešto se miče oko jednog žbunića. On onda polako, prikradaje se sve bliže. Učini mu se najpre zec, kad tamo ima šta videti. Nago golo dete, sve čupavo, a repato, vrda oko žbunića. Trže se Radoš i stade. Trže se i ono dete, pa stade žmirkati i gledati pravo u njega. Radoša podiljoše neki mravci, pa u onoj zabuni viknu. Čiji si ti mali? Ono samo žmirka i miče gubicom, pa tek uze kupiti kamenice i drvca i bacati se na Radoša. Radoša podiljoše još krupniji mravci. Nije čist posao, pomisli u sebi, pa opet povika. Čiji si bre, govori, sad ću da pucam, i navi pušku na nj. Ono tek odlomi od žbunića grančicu, pa nanišani njom na Radoša. Radoš se sav ohladi, spusti pušku, pa poče polako izmicati natrag. Ono sve bliže k njemu, pa udri kamenicama. On onda stište bežati što igde može, a ono sve u skok za njim. Skotrlja se Radoš niz neku jarugu, sav se izubija i izgrebe, pa beži što je živ. U onom strahu osvrte se. Kad ono dete baš nad samom jarugom, pa gledi u njega. Radoš nadade tutanji, sav raščupan, izgreban i uzveren, strča dole pred mehanu u tresijama. Nede, šta je tebi bolan? Nu to kaki je, gde se osakati tako? Navališe seljaci pitati ga i svi se zgrcaše oko njega. Prođite se, jedva odgovori Radoš, zaduvano i usplahireno. Da nisi otkud nagazio na kurijaka? Da nije hajduk? Okupiše zapitkivati. Nije, braćo, druga napast. Šta za Boga? Kazuj, brate! Radoš se pribra malo, pa im koje kako ispriča na šta je nagazio. Ali, brate, zar baš kao dete? Uzviknu jedan začuđeno. Pravo dete, samo čupavo. Ama jesi li ti baš dobro video? Kako da ne vidim ljudi kad mi hoćaše oči izbiti kamenjem? I baš čupavo, upita drugi. Ama svud, i po obrazu, i po čelu, i po nosu. O, Bog s nama, prihvati treći, a ima veliši rep, kao u Kerčeta. Ama da to ne bude majmun, reći će neko od njih. Kakav majmun, reče Radoš. Znam ja šta je majmun, vidio sam ga u Beogradu u Markovu dne kod Paleluske crkve. Majmun je, brate, mnogo manji, ovo je golemo. Pravo kaže, reče jedan, neće to biti majmun, nego druga neka zverka. O, budi Bog s nama, povikaše gotovo svi u glas.
I stadoše premišljati šta bi to moglo biti. Neki rekoše da je anatemnjak, neki da je onako nekakav utvara. Ele svi sloški presudiše da nije čist posao i da neće ni po selo dobro biti. Kad su već presudili da nije čist posao i da neće ni po selo dobro biti, onda stadoše smišljati šta da rade. Neki govorahu da ga ostave, pa će valjda samo i otići. Neki opet rekoše da treba javiti vlasti. Neki mišljahu da ne treba buniti narod, nego da oni sad odmah odu i da to čudo kako god uhvate, pa onda da jave vlasti. I tamo amo, svi pristaše na ovo posljednje, to jest da sad odmah odu i da kako god uhvate to čudo. Odabraše se njih nekoliko ponajkuražnijih, pa neko kolac, neko motku, neko oplavak i hajd naviše u šumu. Radoš s puškom napred da im pokaže gdje je ta napast. Kad tamo ono selo kraj nekog panjića više one jaruge, pa se sunča. Eno ga, šapnu Radoš družini. Svi se pritaješe, rekao bi i ne dišu, i staše se šapatom dogovarati kako će toj zverci kidisati. Da ga uhvatimo, živo da uhvatimo, šanuše sloški. Bog i duša čudna zverka, ti Radošu, pušku na nokat pa uždi ako dođe do gusta. Samo gledaj dobro da nas koga ne osakatiš. Ne brinite se vi, reče Radoš i zasede s puškom iza jednog grma. Oni se onda razrediše, zaobiđoše sa svih strana, pa sve bliže i bliže. Jedan od njih skinu i gunjac, ujedanput halaknuše. Drži, ne daj, drži! Ono se jadno prepade i pribi uz onaj panj. U to priskoči onaj s gunjce, pa ga poklopi i uhvati. Dobro ga steže, da mu se kako ne otme. Brže se raspasa jedan, pa ga upetlja dobro pojasom preko srede i onda ga poteraše. Pođe ono gotovo mirno pred njima. Bog i duša, ovo je divlji čovek, reći će jedan. Neće to biti divlji čovek, nego divlje dete, dodade drugi. Jamačno dete, čovek bi valjda bio veći. Šta ćemo s njime sad? Teraj u opštinu. I svata gomilica ljudi krete se dole u opštinu. Radoš presustao ko je od straha, ko je od bežanja, pa ode najlak kući. U donjem je kraju sudnica opštinska i odmah do nje mehana. Već se tu beše iskupilo nekoliko seljaka, a među njima kmet i opštinski pisan. Kad smotriše ozgo Gergu i strčaše svi napolja da vide šta je, u to oni ozgo stigoše pred mehanu. A šta vam je to? Upita kmet začuđeno. Eto šta, vidiš? Odgovori ponosito onaj što drži pojas. Divljak! Vidiš kakav, divlji čovek, samo mali, još dete. Ali, brate, neće biti, zavikaše svi, pa nagrnuše oko živinčeta i stadoše ga zagledati sa sviju strana. Bilo je tu vazdana gađanja. Kmet misli da ne bude druga kakva stvar. Ćata misli da je drekavac. Seljaci divlji čovek i ništa drugo. Ele, zagledaše ga, misliše i najposle smisliše da ga zatvore u opštinsku hapsanu, pa da jave kapetanu. Nađoše pojače uže, vezaše ga dobro i upetljaše, pa onda uvedoše u jednu brvnaru, privezaše ga za direk, pa zatvoriše. Kmet odmah posla birova s pismu kapetanu da se u Kosmaju našla neobična zverka. Niko ne zna pod sigurno šta je, ali će javačo biti divlji čovek. Duša valja, u Kosmaju se viđalo i vampira, i veštica, i zaduhača, i drekavaca, i svakog čuda, ali divljih ljudi nikad dojako. Stari Čiča Nenad pamti obe krajine, zapamtio je više od 10 kojekakvih vampira, trojicu je i sam probao glogovim kocem, a već veštica i drugih utvara viđao je 100 puta, ali nikad nije zapamtio, barem se ne sjeća da je bilo u Kosmaju i divljih ljudi. Pa i stara baba Višnja, imaju je preko 90, počeli joj već rasti i treći zubi, rodila se u beloj košuljuci i vidovita je, i ona je viđala mnogo i mnogo čuda. Zapamtila je i kad su kuge kroz Kosmaj prolazile, i pamti i kad su se kupale vile u onim koritima navrh Malovana, što se i sad vide, ali se ni ona ne sjeća da je bilo kad god divljeg čoveka u Kosmaju. Ali šta ćeš? Danas se svet izopačio, pa bome i napasti koje kakve nailaze i eto najposle divljih ljudi. Brzo puče glas po selu kako je Radoš nabasao u velikom Kosmaju na divljaka. Kako umalo nije posrnuo i kako su ljudi priskočili, uhvatili ga, vezali, doterali u opštinu i tamo zatvorili. Žene se prestraviše, deca uzjazbiše, a ljudi kao ljudi, jedni veruju, drugi se smeju i podsmevaju.
Neki đavolani rekoše da su oni viđali dosta takih zverki po varošima i da to nije baš toliko opasno. Tek svima je bilo začudo otkud u Kosmaj da dođe. Radoš je došao kući sav usplahiren, umoran, pregore od žeđi. Zaiska vode, napise. Jedva ispriča Smilji šta ga je snašlo, pa odmah leže, onako znojav i umoran, na travu pred kućom. Dugo je spavao kao zaklan. Kad se probudi, požali se kako ga bole krsta i kako mu je zima. Kad bi veče, spopade ga kao neka groznica i trabunjanje, ništa zase ne zna. Smilja se prestravila, samo huče po kući i govori: lepo ja tebi govorih ne idi, a ti nek te poslušati. Šta da radi, nego poteci nekoj Anđi, travari i gatari, pa je pita ima li mu kakva leka. Boga mi prio, nije dobro, velio je Anđa. Ja sam istina zapamtila dosta čuda, ali divljaka nije amo dolazilo. Mora lovac najposle nagrabusiti, veli tetka Sinđa, stara Hercegovka, koja također beše došla kod Anđe da ište malo trave od izedi. Moj pokojni svekar Bog da ga prosti bio je lovac, kakav Radoš, da ga šale nije bilo u onoj Hercegovini. Jedno prođe pored neke pećine kad čuje gdje nešto u pećini peva. Kad bi znao Bogdan, tako mu beše ime, da načini glogovu policu i udljikov zaponac, pa da zapne ovdje gvožđa, bi me uhvatio. Ne lezi vraže, on ode kući, načini glogovu policu i udljikov zaponac, pa zape gvožđa baš pred onom pećinom. Kad dođe sutra rano, ali u gvožđama srna, priđe on bliže, devojka. Odmakne se, srna. Tako jednom, dva. Najposle veli zažmuri, pa šta bilo da bilo, kidiše i pusti zverku iz gvožđa. Ona mu veli progovori: moli se Bogu što si me pustio, a ne bi ti na dobro bilo. I nestade je. On onda pobegne kući. U onom strahu nije imao kad ni gvožđa uzeti. Čim kući, padne kao sveća bolovati. 1 godinu dana sve su ga na rukama prenašali. Jedva se malo pridiže, ali se i posle dugo lecao i najposle umro. Bog zna šta će i od Radoša biti, reče Smilja i čisto se ohladi od straha. A šta radi prio, upita Anđa. Leži, ništa zase ne zna, sve bunca, Bog ovdje bio kao lud. I otkud baš onda naiđe na divljaka? Kad hoće koga da snađe zlo, snađe ga. Ama pobogu, da li je baš odista divljak? Boga mi, kako kazuju, jest, reći će tetka Sinđa. Čiča Nenad priča da je još u Skočinu krajinu dolazilo čak otud iz Anadolije repatih ljudi. Kevću veli kao paščan, može biti ovo je njihovo štene, pa zavrljalo čak amo. Jao meni kukavici, šta ću s onim čovekom sad? Učini Smilja zabrinuto. Jadnice moja, žali Anđa. A ne znaš li mu ti što prija? Ono ja ne znam, već ako da mu salijem stravu. Pa djela Boga ti radi šta znaš, a ja ti neću zaboraviti. Anđa ustade i donese iz vajata nekakve zamotuljke. Izvadi iz 1, 2, 3 leteća kuršuma. Huknu na njih, prošapta nešto pa ih metnu na vatralj i gurnu vatru. Zatim uze zelan čanak pun vode i kad se ono olovo u vatri rastopi, uze vatralj i sruči ga u vodu. Vrelo olovo čvrknu u vodi i načiniše se od njega parčad svakojaka oblika. Neka kao cvetići, neka kao iglice, jedno poveće iziđe dosta nalik na dete. Lepo se beše izlila kao glava i neke šapice tamo i jamo. Anđa uze to parče, zagleda otud i odovud, pa reče nekim neobičnim vračarskim glasom. Boga mi prio, evo mu strave od nekake kao zverke, kao čoveka. Vidiš glava, noge i ruke. Udarilo ga i u glavu, i u noge, i u ruke. A jest, kad se malo veselnik razabre, odmah jauče da ga boli glava i sve kosti, reče Smilja. Vidiš prio, nastavi Anđa, ja ću mu zagasiti ovdje malo ugljevlja, pa ti ovo ponesi kući. Kad bude sunce na smirovanju, izvedi ga na drvljanik, pa ga malo umij ovom vodom po čelu, po prsima, po rukama i po nogama, ali u nakrst. Podaj mu preko vatralja, nek se napije malo. A što ostane, iznesi gde na raskrst će te prospi. A dobro bi bilo da otkineš malo čupe od crne mačke bez belega, pa da ga nakadiš. Dobro utuvi što ti rekoh. Hoću prio, Bog ti dao, učini Smilja s puno nade da će mu to pomoći. Anđa uze mašice, pa stade 1 po 1 žišku turati u onu vodu, a sve miče usnama kao da nešto šapuće. Zagasi tako 9 žišaka, pa dade Smilji čanak.
Smilja brže bolje pohita kući. Prio, viknu za njom Anđa. Ako mu ne bude od toga lakše, dođi opet u Mladi petak da gledamo šta ćemo. Hoću, Prio, hoću. O, da hoće Bog dati, samo da se pridigne. Toliki rad stoji, mi jedini, ne znam šta ću pre ili njega gledati ili poslovati, govori Smilja, a sve odmiče. U to vreme beše u sredskoj kancelariji neki Živan, prvi pisar. Taj je Živan počeo u Srezu služiti kao besplatežni, pa je dugom službom doterao do sredskog starijeg ćate. U velike varoši nikad nije bio premještan, osim u 2 palančice. Škole nije više učio, osim 3 razreda u svom selu. Običaj kancelarijske poslove znao je u prste. Ali nekako mu se često dešavalo te učini ma kakvu ludoriju i toga smete te ne dobije ni unapređenje ni premeštaj onamo gde želi. A on želi osobito u posljednje vreme da kako god dođe u varoš. Nadao se utvrdo da će dobiti Beograd, jer već 2 godine služi u ovom Srezu i Bogu hvala nije dosad još nikakve ludorije učinio. Slučajno se beše desilo te je kapetan otišao za nekoliko dana na odsustvo, a ostavio Živana da ga zastupa kao najstariji pisar. Na polasku je naručio da samo sitnije poslove svršava, a krupnije da ostavlja dok on ne dođe. Jer čim se Živan prihvati kakvog krupnijeg posla, onda diži ruke. Onda ti on ne zna ni šta radi, ni šta govori. Onda obično učini ma kakvu ludoriju. Taman se Živan sprema da ide na ručak, kad eto ti birova iz Nemenikuća donese mu pismo od kmeta. Pročita Živan kmetovo pismo, a zamisli se. Šta će sada radi? Da je kakva sitnija i običnija stvar, lastom bi, ali eto kmet javlja da su ljudi uhvatili u Kosmaju divljev čoveka. A divlji čovjek bome nije sitnica. Da ga ostavi kapetanu, kao što mu je naručio na polasku, ne može ni to, jer kmet moli da vlast što pre dođe. Selo se uznemirilo, ne znado ljudi šta će. Zaista velika nezgoda. Dugo se Živan premišlja, pa najposle naumi da pričeka do sutra. Dotle će valjda što izmisliti. Svu noć Živan nije zaspao. Prevrtao se, mislio, sećao se svega što je u svom veku čuo i čitao o čudnovatim zverkama i divljim ljudima. Smišljao je kako će postupiti kad iziđe na lice mesta. Kad bi sutradan, on naredi 2 pandura da se dobro spreme i naoružaju, pa ode s njima u Nemenikuće. Uzgled budi rečeno, Živan je bio prilično plašljiv. Kad čuje da se gde javio lopov ili kurijak ili hajduk, pa makar to bilo Bog zna gde daleko, on sav premre i za živu glavu ne sme da se makne nikud sam. Kad stiže u Nemenikuće, ljudi se već roje oko sudnice, ali sve malo podalje obilaze oko hapsane. Živan se zdravi s njima po običaju. Odmah mu okupiše kazivati kakva je zverka uhvaćena, šta misle o njoj. Kazivaše mu i da je Radoš pobeleo, ne može nikud. Zapitkuju ga ima li odista divljih ljudi, mogu li doći čak i ovamo, ima li ih i repatih. Ćata Živan već poče da spleće. Kazuje im ne samo da ima repatih ljudi, nego ima i psoglava, glave pseće, a dole telo čovečije. Ima ih divljih, ima ih do pola čovek od pola konj, ima ih s jednim okom na čelu kolik tanjir veliki. I još mnogo im priča koješta, a sve veli on to čitao u nekim starim knjigama. Seljaci se zgledaju, neki mu kao i veruju, a neki se pogurkuju i iskašljuju. Naposletku navališe da otvore hapsanu, te da pokažu ćati kakvog su čudnog zvera ulovili. Živan okleva, zagovara još, ali nema se kud, mora videti kad je već došao. Pribra svu svoju kuraž, pa tek pođe hapsani važno i reče da se otvori da vidi tog zvera. Otvoriše vrata, on zaveri unutra i strese se. Redak zver, promrmlja u zabuni. Nu to da jako, pa nema ga, uzviknu kmet, zavirivši unutra. Bog i duša pobegao, povikaše neki što behu takođe prišli. Šta, nema ga? Učini ćata i stade zavirivati po hapsani. Odista ga nema. Pa šta ćemo sad, upita kmet. Ćata se opet zamisli pa reče. Divlji čovek, opasna stvar, gledat ćemo. Da ga potražimo, gospodine, veli kmet, neće biti daleko. Jamačno je tu gde u potoku, povikaše neki. I tako svi navališe da ga potraže i opet uhvate. Odvoji se nekoliko ljudi, dočepaše što kom pade šaka, pa hajdu poteru.
i ćata Živan pođe s njima, ali nekako sve zaobilazi podalje i govori pandurima da se nađu pobliže. Ko zna šta može biti, pa nek su tu. Pozadugo vršljaše oko plotova i potoka, dok ga nađoše u nekim kukuruzima. Uzabralo jedan, pa jede. Zaleteše ga tu i uhvatiše, ali jednog od njih dobro ogrebe. Opet ga vezaše nekom uzicom i dovedoše opštini. Ćata Živan namisli da pošalje tu zver načelstvu. Nađoše neku sandučinu od espapa, strpaše ono živinče i zakovaše. Živan napisa pismo načelniku. Kaza mu kako je uhvaćen u njegovom domašaju jedan redak zver, kako niko ne pamti da je takvih zverova bilo u ovom kraju, kako je vrlo opasan i može osakatiti čoveka i naposletku kako svi misle da je to divlji čovek. Kad napisa pismo, odredi 2 seljaka s kolima i jednog pandura da odmah idu u Beograd i da sanduk i pismo predadu načelniku lično. Englezi su nekako nastrani ljudi. Mnoge priče pričaju se o njima. Tako vele da je nekakav Englez po veka preležao na svom krevetu i pljuckao u tavan, vežbajući se da pogodi u jedno mesto. Za drugo kažu da je voleo jesti bifteke na lađi, pa se čitavo pol godine vozio preko Temze tamo jamo, samo da se najede bifteka. Neki opet Englez video je u obližnjoj kući s prozora kako se jedan čovek hoće da ubije. Nategne pištolj sebi u prsi, pa vrati. Ne sme da okreše. Englez otrča u kuću onom čoveku i upita ga. Šta hoćeš to? Hoću, veli, da se ubijem, pa ne mogu. Daj ovamo taj pištolj, ovako se ubija. Rekne Englez i skreše pištolj sebi u prsi. Za jednog opet pričaju kako je nekoliko godina putovao železnicom samo da bi mu se dogodila kakva nesreća ili da prsne kazan ili da se sudare vozovi. I tako dalje i tako dalje. Ele, otprilike, tako su nastrani ljudi ti Englezi. Baš kad se ovo desilo u Nemenikućama, bio je tada u Beogradu jedan dosta nastran Englez. Krupna neka ljudeskara i veoma snažan. Istina, nije pljuckao u tavan, niti se vozio na lađi za ater bifteka, ali se na najjačoj ciči kupao svako jutro u hladnoj vodi, lomio prstima konjske potkovice za opkladu, pa čak učio i srpski i posle dugog učenja jedva naučio nekoliko reči, pa i to sakato. Taj Englez beše od nekoliko dana dosadio svima kvartovima policijskim po Beogradu, pa čak i načelstvu. Svaki dan, eto ti ga po nekoliko puta, traži nešto. Natuca pola engleski, pola nemački i umeša i pogde koju srpsku. Moli da mu se nešto potraži. Ostaloga ni đavo ne bi razumeo. Činovnici već da iziđu iz kože koliko im je dosadio. Tek beše okružni načelnik došao u kancelariju, a eto ti mu doneše pismo od sreskog ćate iz Kosmaja. On pročita ćatino pismo i zabezeknu se. Boga mi, bit će kakva ludorija, reče sekretaru, pa iziđe u avliju da vidi šta je. Kad tamo seljaci stovarili s kola neku sandučinu i oko nje se nakupili panduri i praktikanti te zaviruju. Hoćemo li otvoriti, gospodine? Upita jedan pandur, držeći u ruci neku sekiricu spreman da otkuje zaklopac. Pazite dobro, veli načelnik. Onaj mi piše da je vrlo opasan zver. Čuvajte se da ne osakati koga. Pandur priđe i poče otkivati pažljivo sanduk. U to upade u avliju onaj Englez. Evo ga opet, učini načelnik i namršti se. Baš mi dosadi. Englez sasvim nemarno priđe načelniku i upita. Ima piše, tako traži. Pa prstima i mimikom zapita načelnika, kao je li već pisano da mu se traži što je molio. Jest, odgovori načelnik, pa i on mu prstima pokaza da je pisano. Af, reče Englez i poče pokazivati nešto rukama i mimikom. Ama gospodine, molim vas, poče načelnik gotovo ljutito. Pričekajte malo, vidite da imam posla. I pokaza mu mimikom da sad nema kad s njim razgovarati. Good, sir, reče mu Englez, pa sasvim nemarno stade i on zavirivati oko onog sanduka. U to panduri odvališe zaklopac i svi se na prvi mak trgoše kad videše ono živinče unutra. Englez odmah pritrča i zaviri, pa se stade grohotom smejati i govoriti nešto onom živinčetu kao da mu tepa. Zatim se vrlo radostan okrete načelniku i kroz smeh povika. Ovde on, af! I naže se te izvadi zverku iz sanduka. Pa to je majmun, učini načelnik začuđeno. Yes, odgovori Englez i stade milovati majmuna, tepati mu nešto engleski i pretiti mu prstom. Dobro, ser, dobro, reče načelnik i dodade poluglasno.
hvala Bogu, sad mi barem nećeš ti dosađivati. Pa ode u kancelariju. Englez uprti majmuna pod pazuho, pa ode u varoš, klibeći se jednako na nj. Šta bi? Upita sekretar kad načelnik uđe. Ništa, boga mi, odgovori načelnik gotovo ljutito. Ludorija! Ona je zveka našao negde majmuna, pa misli Bog zna šta je. Otkud tamo majmun? Pa eto otkud. Ovom ludom Englezu, što nam već dosadi od nekog vremena, pobegao majmun. I đavolja traga otišla čak u Kosmaj. Tamo ga negde natrapali seljaci, pa digli viku divlji čovek, a onaj ludak primio to za gotovo kao da nikad nije video majmuna. Može biti i nije, reče sekretar. A izbrusit ću ja njega dobro, reče načelnik, popreti prstom, pa sede i poče pisati pismo ćati Živanu, zastupniku kapetanovom. Mora da je nešto vrlo oštro pisao, jer se sve mrgodio i mahao glavom.